U nastavku. Sada se ono preznojava u 1000 vode, šta će, gde će. Nadam se samo da će moji gosti uspjeti se snađu sa štapićima. Dobro večer, gde si bre? Ovo sledeće? Pa toliko ljuto, šta je? I dalje ti neće reći šta je. Reći ću glasno i jasno da mi se ne sviđa i nema šanse. I to su zapravo vrsta crva koje se nalazi u drvetu. Če da vidimo šta će biti. Pred nama je drugi takmičarski dan. Ovo nedeljna ekipa mladih i pre svega veselih ljudi juče je otpočela svoje druženje ili bolje reći takmičenje. Svi su spremni na borbu i ubeđeni su da su najbolji. Vidjet ćemo ko će zaista poneti tu laskavu titulu. Danas će zvanje najboljeg kuhara amatera pokušati da osvoji Andrej. Nadam se da će njegova jela barem izgledati kao sa fotografije. O ukusu će suditi ostali takmičari. Ćao, ja sam Andrej Nihil i imam 29 godina i fotografijom se bavim već nekih 3 godine. Od kako sam otišao u New York, tamo sam završio jedan kurs fotografije, posle kad se vratio u Beograd sam završio još jedan kurs fotografije i onda sam neko realno zapravo znanje počeo da stičem. Nego šta najviše voliš da fotografišeš? Najviše se bavimo modnom fotografijom i nekom reklamnom, ali naravno kao po potrebi radimo i bukove, slikamo interijere raznorazne i tako. Mislim da se Andrej bavi nekom modernom fotografijom vezano za revije, pošto radi u studiju, da vjerojatno slika, pravi, mislim, za neke albume, za neke novine, tako nešto. Možda slika gradove. Gradove, tako neke ćoškove, prirodne neke pojave. Više volim da fotografišem žene, ali se trudim također da ne pravim razliku između polova. Evo, kao što smo malo priprimetili, sada trenutno slikam jednog svog drugara za vizu. Da. Pitam se samo gde taj drugar putuje. Mislim da je njegova omiljena kuhinja srpska varijanta, odnosno to više mesišta, sarma i to da se krka. Mislim da je definitivno u tom fazonu. Apsolutno ne volim domaću kuhinju, zato što je ona baš onako prezasićena mastima i tako dalje. Nego sam oko više orijentisana neko daleko istočnu ili neku bilo kako egzotičnu u svakom slučaju. Ja sam malo više probisvet, on je više umetnička duša i nekako se ne poklapamo u tom fazonu. Više se poklapam sa... Ja se sa svima poklapam tako da, Ivana, kako se zove. Pri izboru svoje večerašnje večere apsolutno se ne plašim toga šta sam izabrao i kako sam izabrao, pošto i da se njima sve to ne svidi, opet će meni biti mnogo zanimljivo da ih gledam kako jedu sve te insekte i sve ostale gluposti. Jel neko objasnio ovome momku da je ovo večera, ne skup ljubitelja specijaliteta od buba? Pa jel on zna da njegovi protivnici nisu nimalo slatki? Jedva čekam da vidim šta će ostatak ekipe reći. Dok Andrej ne pripremi sve te bubice, prisjetimo se jučerašnjeg dana. Gledali ste? Super, naučit ću to da igram. Moj ples je mnogo energije oduzima. Gazdarice i snov. Kako se šargarepica? Fino je stojana boja kose. Hvala lepo. Dobro se ti šiši. Ima naranđastu kosu, to mi je onako popaljivo. Ej bre, ne kraju, to je moj šlag. Malo bi možda trebalo biti življivo. Šta će biti do petka? Opa. Evo nas u centru grada, tu stanuje naš današnji domaćin. Vreme da vidimo šta radi. Opa, već je počeo. Udute. Da ne prekidam. Opa, dobrodošao si. Evo, malo sam uzeo seckam neke stvari, pa onda malo još tu da postrvim koješta i onda će da vidimo šta će biti. Verovatno ćemo kuvati. Nije, nego hoće ti otkrijem možda što će biti kasnije. Neću. A da ostaviš nož i pokažeš nam kuću. Ajde da obiđemo malo. Idem samo bez hladnog oružja, molim te. Evo, ostavio sam nož, ajde, ne možem. Nema ništa opasnog više ovde. Mislim da nije smotani da je jako spretan u kujeni. Tako mi je delo, kao da, mislim da onako nonšalantno baci kao pljeskavicu, kao to nek se prži pa kao ovde zapali cigaretu pa se vrati. Da tako to mu ide sve tako od ruke. Dobro, gde smo sad? Pa ovde je moje predstavlje zapravo, ili ti dnevna soba. Ovdje ćemo verovatno dočekivati goste večeras. A ovo oko nas su radovi raznoraznih prijatelja moje tetke, raznorazne grafike i slike i tako dalje, pošto je ona umetnica. Mi smo cijela umetnička porodica. Svi smo tako nešto vezani, bajarstvo, slikarstvo. Očekujem, znači, stilski neki nameštaj,
Drvo koža uglavnom i bit će sigurno puno detalja. Nadam se neće biti previše freski. Odakle ti sve ove freske? Pa deka je bio sveštenik, a prosto sa njim sam delio stan i prosto smo vezani za svo, pošto je kao Sveti Nikola, naša slava. Jesi li kupio sve što ti treba? Nisam, sada ću idem malo kupovinu, tako da ako možete negde se sakrijete, samo pa se vidimo uskoro. Što da se sakrivam, pa nisam ništa loše uradio. Ajde, vidimo se. Ćao. Čudan dečko ovaj Andrej. Prvo vitla nožem kao da se sprema u napad. Govori mi da se sakrijem. A tek te bube što će da sprema. Gde ga samo nađo smo. Inače, Andrej ima taj ležerni stil odlaska na pijacu, takozvani ruke mi u džepovima, osmih mi na licu, gostima za večeru kuvam bubičicu. Gde si komšija, kako je, šta radiš? Pa zdravo. Poštovanje, kako si? Ne vjeruješ kampicu, smo se dogovarali. To mi kilo. 350 grama veš. 350 grama, to ti je ovo jedno pakovanje. Pa to, dosta će to biti. Reci mi, to ti je za večeru neku? Večeru, da, dolazi mi neka ekipa, pa malo da jedemo, kao leče kvalitetne stvari. Što se tiče Andreja, šta će on da pripremi od hrane, ne znam. Ja mislim da će biti nešto onako baš čudno, neočekivano. Prosto mi baš deluje onako da ima neki svoj fazon i nešto, ne znam baš. Ne znam baš ni ja. Za sad je kupio škampe. Evo i voćkice su tu. Ništa od obećanih buba, a? Mora da ima sopstvenu proizvodnju insekata. Čekaj, papuče, čemu one služe? Šta je sa tobom, dečko? Šta to radiš? Nećeš valjda džonove da kuvaš? Ma nije bre, nego ko zna ono kao šta će gosti misle onim bubicama što će im serviram, pa da mogu lakše da ih ovako ubiju. Odlična ideja. Pa, imam neki kod kuće stare, tako da tamo ih podelimo ovako po 5 komada. Da te ne zadržavam. Ajde, vidimo se, Ja mislim od atmosfere da neće biti ništa posebno. Andrej će da pridaje previše pažnje Ivani. Milica i Stefan ja će mu se gledati tako. Svi će biti uštogljeni. Davat će tako neke komentare. Sad možda se Ivana i napije pa... Ting! Da vidimo mi kako izgleda taj misteriozni jelovnik koji je Andrej osmislio za svoje goste. Predjelo supa od lavljeg srca, glavno jelo zmajev jezik, desert feniksov nektar. Šta li će ostali reći na ovo? Meni na prvi pogled izgleda egzotično. Gledajući ovaj meni, mislim da se večeras neću najesti. Ja se nadam da ćemo se najesti večeras, da je ovo sigurno ukusno sve. Mislim, ne mislim da je ukusno, nego da je sve ono što ja volim, da je meso. Ti si lagano počeo sa pripremom. Pa jesam malo. Moram da pripremim jer mi kore ovog limuna treba za supu ili ti predjelo, a za glavno jelo će mi trebati ostatak, to je ovaj sam sok. Baš me zanima šta li će sve biti na večeri. Pa biće svašta. Sačekaj pa ćeš se iznenaditi kao i svi ostali. Samo sekund sačekaj, molim te. Može i dve. Opa! Ti si mi tu neki poklon ostavio. Rekoh da se ne isprljaš od tog silnog kuvanja. Pa dobro, onako trudit ću se da se ne isprljam, a da sam se ovako već obukao za prljenje i tako dalje, tako da. Ali sačekaj, samo prvom da mi dobre veličine, pošto baš i nisam toliko mali. Ma idi, ko salivena. Evo, ako ćemo se više. Predjelo, supa od lavljeg srca. Ja se nadam da nije bukvalno. Možda od paradajza ili tako nešto. Možda čak i od čilija, što ne bih baš voljela da bude. Andrej, hoće li predjelo biti ljuto? Biće ljutkasto, u svakom slučaju. Džumbir mu daje na tu neku, specifičnost i čudno je malo ukus. Škampi onako malo da ublaže celu priču kao i piletina koja će biti kuvana, a ljuta paprika će biti ljuta, da se rasplačeš ljuta. I naravno beli luk, to jest beli luk i prazi luk. Da malo tu istu celu stvar da bude više pikantnija, da. Kaži mi, je li to neki specijalan način ubacivanja sastojaka u tiganj? Pa da, to smo učili, kad sam bio u Shaolin hramovima, otprilike, veliki majstori Shaolina su me učili kako se najbolje ubacuje paprika u tiganj. Ti si znači veliki majstor? Šta, ma da. Ima čak i film koji je snimljen po mojoj školi kung fu-a. Ne očekujem nešto posebno da će da se pomuči. Ipak je on muškarac. Ali, ko zna, daj Bože da pogrešim.
Dakle, za Shaolin ljutkastu supu potrebni su kokosovo mleko i škampi. Sve to treba dobro promešati, izrendati đumbir i dodati praziluk. Andrej, kakvu hranu najviše voliš da spremaš? Što se hrane tiče, apsolutno nisam prilagođen domaćoj kuhinji. Baš iz razloga zato što i ne jedem baš domaće kulinarske specijalitete tipa škembići, sarma na primjer, ajvar, onda ne znam ni ja, pihtije, mestišta, čvarke i tako dalje. Pritom pod mestišta smatram ona masne verzije pečenja i te gluposti, ali zato sve ove dalekoistočne varijante mi izuzetno prijaju. Mislim da muči muku sad da se ono preznojava u 1000 voda, šta će, gde će, 100%. Definitivno mislim da je sav upside down. Šta je ovo? Jel ti valja ta supa? Valja. Če probaš? Hoću. Pa ne možeš. I da hoćeš. Probat ćemo ostati malo kasnije pa ćemo da vidimo, mislim. Ali trebalo bi da je fino, pošto je boja tačno kako treba. A sad limun. Žuta sa malo zelenog. Totalno neka psihodelija. U kuhinji ga vidim ovog trenutka kako ne zatvara usta. Ne zatvara usta i priča je istorijat svakog od sastojaka koji je uhvati u ruke. Potrnulac ove sosa, da, nije od stajanja. Ja ne bih volila nešto što ima živog luka. Da se ja pitam, ja bi sve ovo pojao. A nije toliko strašno. A mene bodu mravi još uvijek pušta. Totalno, ubio me. Ovo su ovakvi šokovi, znači ovo je ljuto, ovo prekrišalo. Ovo je kiselo! Jao, šta sve ovde ima, pa ne mogu ni da nabrojim. Andrej, šta spremaš od ovih silnih namirnica? I došao je red i na glavno jelo. Malo i njega da začinimo i da dodamo neke čudne sastojke i u njega. Pretpostavljam da si ostao veran azijskoj kuhinji. Jeste. I dalje azijska kuhinja, s tim što je ovo neka moja izvedba malo tajlandske, malo meksičke, malo indonežanske, malo koje god hoćemo. Indijske također, da, ovdje postoji jedan indijski začin. Tako da je malo miks svega i svačega. I poprilično je ljuto također. Glavno jelo, zmajev jezik. Ja bih volio da je to stvarno zmajev jezik. Zmaja nikad u životu nisam video. Ne znam da li je biftek ili je u pitanju neka kao jagnjetina, prastina pa nešto pomešano. Možda ovaj zmaj u stvari nije zmaj, nego je neko goveče, pa kao goveđi jezik. Ja, šta je sad ovo? Ne izgleda mi baš onako strava. Možemo polako stavimo meso. Ono prvo, jel te, mora da se ispeče, a ono je stajalo već dobar deo dana onako sosu od soje. Dobro, radi ti šta treba, nego meso ima tu tamnu boju od soje, jel da? Potrnulac ove sosa, da, nije od stajanja. Hrana je koliko toliko sveža, tako da Čoveče, pa tebi tetovaža gori. 100% od ljutine jela. Molim? Pa da, pa zapalila se, mislim, koliko ljut sos, kao... Mora... I ja nekako počnem da gorim polako od njega, a i naterao si me da probam malo pred tobom, nepečeno i tako dalje, tako da je to onda kao sama esencija ljutog. Nisam ja vidjela šta je njegova tetovaža, nisam obraćala pažnju na to uopšte. Nisam ni obratio pažnju šta je na njegovoj ruci koja je tetovaža, ali mislim da su neki tribali. Verovatno imaju neko značenje, ali nisam uopšte stvarno gledao šta je. Vidio sam i da na nozi ima neki cvetić ili tako nešto. Cvetić. Vidim, voliš tetovaže. Tetovaže volim još od kad sam bio mali, kad sam prvi put video to. Sam se oduševio, posle toga naravno sam se još više oduševio celom filozofijom toga. Ali također sam vrlo oduševljen tetovažama sa Novog Zelanda koje rade Maori, ali to opet želim jednog dana uraditi na tradicionalan način, a taj tradicionalan način uključuje kosti od ajkula i tako dalje, koje se one umoču u boju i onda se one tako stružu o kožu. Ja sam video tetovažu od Andreja, to jest nisam video celu, video sam pola. Video sam pola, to je nešto apstraktno, potpuno. Morat ću to danas baš, natjerat ću ga danas da pokažem svima. Dakle, da bi vam zmajev jezik uspeo, u njega treba dodati šargarepu, pa malo praziluka. Samo da se konsultujemo. Andrej, je li to povrće?
Mora malo i povrće da bude, mora i zdravlje u cijeloj priči da bude. Kakav je to ručak bez zdravih supstanci? Ne kažem da ovo do sada nije bilo zdravo i da ovo što nas čeka za kraj također nije. Ali sad smo malo pomešali, dodali smo još malo šargarepe, malo klica, malo Braziluka. Braziluka, da. Znaš li ti uopšte recept? Znam, nego moram se fokusiram na ovo. Ja ne bih volila nešto što ima živog luka unutra, da bi mi to bilo najbljak. Sve ostalo bi nekako i podnela. Ukoliko bude nešto što mi se baš ne sviđa, što ne mogu da pojedem, reći ću glasno i jasno da mi se ne sviđa i nema šanse. Jabuke, kruške, po namirnicama bih rekao da smo prešli na desert. Šta radiš sada? Sada drobim led, malo da se oslade i zalede moji gosti koji će uskoro da mi stignu. Ovo što sada pravim je opet neka moja izvedba ko zna čega i realno neko ime ne postoji tome, ali može se eto nazvati neki voćni povlaka, čokoladni povlaka, mlečni smuti sa generalno svim mogućim voćem i povrćem koji se može naći u frižideru. I sada ćemo čuti kako se led ubija. Desert Feniksov nektar. Čisto sumnjam da će nam stavi neki sok kao nektar ili nešto. Ja stvarno ne mogu da pretpostavim uopće šta je to. I kad ovako, mislim, ja ono što mi se stvara u glavi bolje da ne kažem, ali Feniksov nektar možda bude, možda je neka voćna salata, ajde. Recimo da je voćna salata. Ja mislim da je nešto tečno, sigurno nešto što se na cevčicu pije, pa ne znam, možda neki šejkić ili nešto tako, kao nektar, nešto slatko, pa da je tako nešto, mislim. Ivana nije daleko od istine. Sad, da li će biti cevčica, ostaje da vidimo. Andrej, šta radiš? Ukrašavam malo čaše. Da se ne bi neko slučajno žalio da se nisam trudio oko aranžiranja i svega ostalo. Probaj da zapretiš šejkeru nekom borilačkom veštinom. Sad samo neko nima. Ili možeš da zavitlaš nožem, to će sigurno da pomogne. Ajde još malo. Da se ne desi epic fail, takozvani da iscuri sve. Neće, nema šanse. A verujem ja u tebe. Nemam neki specijalan metod ocenjivanja i očekivanja, već ocenjujem kako se osjećam. Danas se osjećam za neki desert. Pri ocenjivanju mislim da je realan, bar mi tako deluje, jer vidim da nije ono nešto zamerio meni mnogo, baš je rekao ono što ne voli da mu je bilo i bio je okej, deluje mi da je korektan. Kako ti se dopada Ivanina večera? Pa dobro, okej je bilo to sve. S obzirom da je ostatak stvari lepo smenila. Ne baš toliko začinjeno kao što volim, ali podnošljivo. Tako da na kraju sve ipak ispalo u najboljem redu. I idemo sad drugi krug blendanja. U čaši ako je neki sok ili tako nešto će biti suncobrančić, žuti, naranđasti, plavi, zeleni, da će on to onako kao tropski nešto napravi. Jel uspeo desert? Pa, meni se čini da jeste. Da se ja pitam, ja bi sve ovo pojeo. A sad će još malo gosti da mi dođu, tako da polako moramo sve to da mi sređujemo, da doređujemo. A što mora se pospremi, jel te? Tako da ostaje bre malo na miru, hoću malo i da radim nešto. Ma ko te dira? Radi ti šta hoćeš. Očekujem maksimalnu harmoniju i maksimalno dobar osjećaj kod njega u stanu. Andrej, šta radimo sada? Sad ćemo polako, pošto postavljamo, jel te? Za goste koji su uskoro došli, a ja iskreno ti kažem, jedva čekam da se presvučem iz ove radne uniforme, za koju mislim da je stvarno došao red, već da se 2, 4, 5, opa. Ja sam i malo više čaša uzeo nego što treba, ili ja to hoću pijem za dvojicu, ili dvoje. Otko znam. Ili da dve. Ili 3. Ko zna? Ja baš imam osjećaj da dekoracija će biti nekih mirnih tonova, nešto brown, crno, tako neko posuđe, kao, mislim, standardno onako. Nadam se samo da će današnji moji gosti uspjeti se snađu sa štepićima, pošto obično ljudi nisu nešto preterano vični.
da jedu sa istim. Imam neki blagi osjećaj da će svi Andrejevi gosti želeti da probaju štapićima hranu. Nisam siguran u njihov uspeh, ali jedno je sigurno, neće odustati u startu. Za svaki slučaj domaćin im je pripremio i viljuške, pa ko kako voli nek izvoli. I gotovo. Sad sam sve premio konačno, idem brzo da se preslačim, jer gosti za možda nisu stigli. Aj, čao! Ćao, ili što bi ovi iz Šalina rekli kao. Mislim da će Andreja večeras, što se tiče atmosfere, uticati jako na nju i da će nas usmeravati u nekom pravcu koji on zamislio u svojoj glavi. Vreme je za goste. Na Andrejevu večeru prvi stižu Ivana i Marijan. Marijan je za sada uspeo da nagovori Ivanu da na ovu večeru dođu u paru. Svaka čast, on ne propušta ništa slučaju. Poklone su poneli, a dobrog raspoloženja sigurno ne manjka. Evo ga i domaćin, osvežio se i spreman je za provod. Kako si bre, šta radiš? Šta ima, evo poklon. Hvala puno. Ćao. Ćao vas. Evo, odlično. Ti? Evo, dobro. Pa strava. Andrej nas je očekivao željno, da, baš se vidjelo onako da je kao psić onako čekao da stignemo. Jer smo ti nedostajali, Andrej? Pa jeste, mislimo. Nadam se da će vam se svidjeti danas moje kuhinje. Ja se nadam samo da neće biti testine, ne tako to. Neće biti testine, nemoj zbog toga se plašiš, ali... Dobro, sačekat ćemo i ovi drugi dvoje, pa da se prebacujemo polako u drugu prostoriju, ali za početak da malo degustiramo. Našoj maloj, ali odabranoj ekipi pridružit će se i Milica. A tu je i Stefan i scenario isti. Pokloni, dobro raspoloženje. Ovo obećava. Evo, to tu. Sad čekaj samo sekund, dolaze mi ostali gosti, pa da polako počnemo sa pijenjem sokića. Ne mogu tebe da dođem do reči. Pričaj sad. Pa pričamo. Ej! Gde si bre, čao vas. Si dobro, evo izvoli. Hvala puno. Ćao, izvoli. Ovo je za tebe, nadam se hvala puno. Vrlo mi se sviđa, vidjet ćeš malo kasnije i zašto. Prođite, sad ćemo da uzmemo malo aperitiva i da počnemo polako sa jelom. Pa ja ne znam, ja nisam... Sedi tamo ti tu. Gde ste ljudi? Ej, gde ste? Ćao. Ćao, Milice. Ej, gde si? Gle, nije te vidjela. Ćao, može mene da. Ajko, đakova. Tako živjeli? Živjeli. Pala neka Drakula usput. Jeli Stefan? Živjeli. Bila neka Drakula usput. Nije. Mislim da je dobro i da našem društvu treba neko kao što je Marijan i njegov način šale, kako pristupa svemu, malo drugačiji, to je meni za sad okej. Ne znam da li ste vi gladni, ali ja od svog ovog spremanja sam poprilično gladneo, tako da bi I kao... očekujemo da si spremio neki roštilj. Pa pazim, 10 s lukom za svakoga plus škimbići. Bez luka. Bombonica, bre. Pa nema veze, mislim. Ima to paradajza. Da, Sherry je sigurno spremio za tebe. Pa ništa, ajmo polako mi u radnu sobu za jelo. Jako smo gladni, mislim ja sam jako gladan, jedva čekam da sednem, da čujem ih ja ovde, jedva čekam da sednem, da jedemo, da vidimo šta je to spremio, osjećam da je nešto perfektno, da nikad nećemo završiti, da miriše. Evo, osjeća se i ovde dok on kuva to sprema. Osjeća se. Andrej, pazi malo curiti sa strane. Ali dobro mi se čini sve u svemu. Znači, uspelo je. Bombonica. Ali, ovo sledeće, i dalje ti neće reći šta je. Čekamo da svi sednu, da probaju, pa ćemo onda otkriti tajnu šta je to zapravo. Veruj mi, svi će se šokirati. Uopšte mi se ne dopada taj smeh. Da su kristal. Dobro, prekini, nemoj to da radiš. Jesu, izgleda. Čekajte, polako, ovo se ne ide štapići. Kakve su to čandrice? To je ta supa, famozna supica. To je ta magična supica. Dobro. Ali čekajte, nemojte odmah da jedete. Prvo moramo malo da prodiscutujemo o tome, ono kao šta ste dobili. Lepo miriše. Sipaju tašnu. Lepo miriše, moram priznati. Sipaju tašnu. A prvo dama pa bontonu. Da li je moguće da bonton, ne znam, Bonton u 21. Izvolite. To nije zvuči. Ja da kuđuješ opet. Od mene ti... Ti imaš što hoćeš. On je odvrtan čovjek. Vidi ti ovo. E sad pazite ovako.
ovako. To sam čekao. Nešto što nikad nisam vidio u životu. Ovo vrlo nikad nisi vidio u životu, veruj mi. Šta je ovo, mozak? Misteriozno predjelo lavlje srce je spremno za degustaciju. Da vidimo kako će im se dopasti. Ljudi, prijatno. E pa prijatno. Ali uzmite samo po jedan hlebčić uz ovo sve. Stavite, za početak. Prva stvar morate da probate jedan od ovih pirinčanih hlebčića, pošto su oni zapravo ono kao nekako da neutrališu ukus. Čekaj, Andrej, jesi ti nekad pojao ovo u životu? Naravno, uvek. Sigurno. Redovan, ne znam. Zato je tako malo. To je malo ljutka, samo da znate, ovo je drugi malo kiselkast. Nema veze, ako si pojao, to je to. Ja bi kiselkast. Njih taj malo kiselkast. Ja bi kiselkast. Da, to. Malo jedno, malo drugo. Ali toliko ljuto, šta je? Ovo su ovakvi šokovi, znači, ovo je ljuto, ovo prekiselo. Ovo je kiselo. Pa jeste kiselo. Čekaj, ovo kuća straha. Je li ovo kuća straha ili Sad šta? sam dobio sve u životu što mi treba. Jao, iskočilo mi život. Ti voliš te Kiseline, gledaj ovo. afrodizijake. U koju? Šta ti je, Milice? Vidi mi život. Dobro, nije toliko kiselo, šta sad? Više ovo ljuće nego što ovo kiselo. Jel ljuto, a? Onda ne jedem. A mogu je da nadrobim ovo unutra? Možeš naravno. Nemoj. A misliš da ne? Uopšte nije loše, u stvari kad se onako iskombinuje. Super ti je to ekstra kiselo. on. Ma sve. Ali kombinacija ne sviđa je to toliko. kiselo. Pa onako, mislim simpatično. Malo ljutkasto samo. Koja? Ne, ovo je moje kiselo, prekiselo je. Malo ljudska specijalno da Pa jesi samo to, moraš malo naučiti. Malo ovo, malo ono. Molim te. Da presečeš. Ti da nisi došao, ja ne bih znao kako uopšte da uzem kašiku. Definitivno. Ovo se ništa ne jede normalno. Pa ovo i nije normalno. Kako nije normalno? On ti je vrlo egzotične stvari. Ovo je daleko od normalno. Ja sam njemu rekla, stvarno izvini, ali ja sam previše iskrena, ja stvarno ne znam. Ja mislim, grozna kombinacija, dobro, svi smo rekli da nam se ne Nije meni sviđa. grozno, Meni okej. Ne, pazi, ja to ne volim, to stoji. Ali ima neko ko voli, ja imam gomilu društva koji vole tako to nešto egzotično i tako. Ne volim egzotično voće, ali ne volim egzotičnu to kiselo, to hranu. ljuto mi baš ono, pa da, ovo. Mom želucu se to uopšte ne dopada. Pa Milica je specifična, očigledno što se hrane tiče. Mnogo reaguje na te ekstremne ukuse, tako da kiselo i to ljuto je nikogo nije prijalo. Ta žila koja je iskočila i ta faca njena je bila komična, ali dobro, žao mi je zbog toga. Jedna stvar je iz Južnoafričke republike i to su zapravo vrsta crva koje se nalazi u drvetu. Ma nemoj da nas slažeš, šanse. A ova druga je vrsta mrava iz Venezuele. Šalim se. Čekaj, stani. Jesi ti to na ovoj Juče sam ti rekla. I ti mi daš da jedem. Ali opušteno, realno ovo je jedini šok koji će biti u cijeloj priči. Ali ovo je šok šokova. Ali stvarno to. Ali ovo ja ću da padnem, ja. Jer je stvarno sve to. Srećno sam popila onaj lep sokić. Ali nije toliko strašno, A mislim. mene budu mravi još uvijek pušta. Mislim, što se tiče tih crvi, larvi i tome slično, mi je sasvim svejedno sad kad sam već pojela. Mislim, jeste mi grozno u momentu kad je to spomenuo, ali šta sad pojela pa pojela. Šta ću? Ja mislim da je bio pun pogodak zato što je to što je rekao. Šta smo pojeli. Pun pogodak. Zato što me smorio totalno. Totalno me, ubio me. Ti nisu mlavini mravi, nego sam veliki komad. Nego je to šta, nešto... To je mravljak. Jedno iz Južnoafričke republike. A šta je s njima rađeno? Oni su nešto kao neko presovo. Možda da samo su napravili kao pasta od njih. Ali realno mislim... Ne, prerađeni su. Mirisala sam malo pre nemoj. Malo mi je lako. Molim te, nemoj, ja ću da umrem ovde. A koji je miris stvar? Sad mene zanima da sam već jela. Imam, evo. Pa smrdi. Te da sam znala da smrdi. Ja sad smrdim, rad. Joj Bože, meni katastrofa, ja ne znam, jer ja samo... Si zamislila kako ti Zamislila sam onako kako gmižu mi po milo, ustima. onako po ustima, po organizmu Pa i sad su i dalje u tebi. celom. Ali ja sam upravo jela mrave, bube i I crve. Tradam, daj se na znanje. Gospode Bože, iseci me odmah. Iznenađenje je uspelo. Andrej, misliš li da su šokirani? Mislim da jesu. Vidim, ti si oduševljen. A šta ako te to košta ocena? Pa valjda neće, mislim. Iskreno se nadam, ali u svom slučaju reakcija je bila mnogo zanimljivija nego što sam očekivao.
Ne dozvoli da jedem dalje. Ne, samo nećemo razmišljati o tome, ja neću Nemoj, molim te, prekini, dosta si me naplašio, Nije to dosta. ti je fora njegova pobjeda. Nemoj, nije mi dobro, stvarno mi nije dobro, ljudi, nemojte to da mi radite. Ma ajde, šta ti kada nikad nisi jela mrave kad si bila mala? Andrej, čije mišljenje te najviše plaši? Pa iskreno, koliko je Milica reagovala čudno, njeno mišljenje me je trenutno najstrašnije. Da, 100% će ostali takmičari činjenicu da su jeli crve potpuno zanemariti. Glavno jelo izgleda također pomalo čudno. Nadam se da u njemu nema iznenađenja. Glavno jelo zmajev jezik lagano kreće ka stolu. Iskreno jedva čekam da vidim reakcije gostiju. Ajmo svi tako. Zazbaću od ovog zvuka. Pa evo stiže mi glavno jelo polako. Baš sam se pitala u sebi šta li će sad to biti. To je neka malo kulturnija varijanta i malo manje ljuta. Sad se to mrzlo. Daži se, pošto lepo miriši, ono malo pre mi lepo mirisalo, bilo je Čekaj se. ljuto. To je neka džigerica. Mene uopšte ne miriše lepo. Ja moram da pomiriš. Pa daj, ceo nos je nabio to. Sad imaš s ukusom Stefanovog nosa. Jel ima neka pekara u blizini? Ajde. Ili fast food? Od ovog ćete se najesti sigurno. Da li kao neka travica ovde, neka A čekaj, možda nam morska. pokažeš prvo kako mi da držimo ove što piše. Bolje si rekao da je most. Sad ćemo ovako. Dobro. Prvo obuka kako da jedemo ovo. Da, obavezno obuka. Ovako, znači ovi držite ovako. Ajmo sad svi. A leva ruka mora. Pa mislim, ja sam levoruk, tako da možete... Čekaj, pa ajde prebaci u desno, pokaži desno. Ovako. Ali možeš s jednom rukom da Jel držiš. ovako? Ja sam levoruk, ne znam da sam... Ovako. Jedan prst. Znači ovako, da. Ko olovku držiš? Dobro, okej, jedan Pa olovku ne držimo ovako. Ne držim ni tako. Dobro, ovako držiš olovku, ali ovim prstom to. Ovim, ajde sad svi, tako. Svi To. ovako. Ovi drugi stavljate gore. Gde gore? Gde gore stvarno, ovako. Ovo je ovako. Ovako. Pa vidi. I sad znači samo onda jedete. Jednu držiš kao olovku, drugu držiš kao penkalo, pa spojiš, pa... Kao penkalo. Za ono mi je trebalo upustvo po ono kao... A dobro, mi smo seljaci ipak. Ovo je Srbija. Stavio sam dosta i meda i svega ostalog, čisto je bilo što... Odvratno. A nije mnogo bijera, iskreno. Ono je bilo ubistvo, znači ne znam šta mislio ko će ono da jede. Dragi naš oče. Umro si pred sam kraj svog života. Hvala ga je opravljeno. Aleluja, aleluja. Tvoje šiške me, tvoje šiške me. Preživljavaš, Milice? Ne, Zašto? ne, pa viš da ćutim sve vreme. Rekao, uživaš previše, pa zato. Ja uživam. Stvarno je dobro. Stvarno. Odlično. Vama nije previše ljuto. Nije. Nije ljuto. Nisam baš trudio, onako stavio sam dosta i meda i svega ostalog, čisto je bilo što... Odvratni. Nije nikogo. Nije, ja ne volim ljuto. Ja sam samo da ima više Dobro, ja mesa. se sviđam, sumeše se iskreno šta da radim. Imaš dosta mesa, najviše mesa ima svega. Ma gde, pa sam sve pojao ovdje. Prosto uopšte nije razmišljao da će sad to nama da se svidi ili ne, ko kakvog ukusa, tako malo... Mislim, sa moje taše gledišta malo je to sebično, šta znam. Najviše mi se dopala ta kombinacija ukusa, znači slatko, ljuto, slano, mnogo dobro ukombinovano sa tim raznim mesancima i začinima, baš mi se dopala. A Andrej, gdje si ti radio tetovaže? Tetovaže radi se kod mnogih prijatelji u Novom Sadu. Ja mogu da vidim, molim te. Može, vidiš, naravno. To je bolelo 100%. Nije toliko kao voljutu, Milicu. Ovo, ljudi, Jel imaš i ono Sveti Georgij ubijaš dan? Ne, to ću radimo ovdje, Kosovski boj. Da, Kosovski boj. Imaš u planu nešto, evo. Pa idem, naravno, završim ruku do kraja. Čime? Šaram drugim. šta to predstavlja? Ovdje predstavljam ću ovako, bakin, tetkin, mamin, omljeni cet, vetar. Ceć je poravna porodica, ovo je somalijska maska, X, stiker Svetog Andreja. Ovdje piše na japanskom Akira. I tako dalje. Akira je tvoj pas. Akira je moj pas. Ali voliš tog psa? Pa volim u psa. Komentarisati nečiju tetovažu, ja se ne bih previše usuđivao s obzirom da to ne može da se skine nikada. Tako da ću reći da je dobro. Kao neka ruža vetrova, eto. Ja bi tako nazvala njegovu. Pošto Pa su bili dobro, ja cvetovi. čekam da završi ceo crte što bi volio da volio bi da ga vidim jedan pa da vidim šta je do Da, kraja. i bilo je japanski napisano... Akira mu se zove Akira, da.
Kira. Nije, to je čivao koji sam ja dao steroide kad je bio mali i onda je on postao malo divlji i postao je Stafford umeđu vremena. Dobro, postao je Stafford. Postao Stafford, zamisli. Da. Ja mogu još malo vodice? Možeš naravno, sad ću doneti. A možeš slobodno Tako ćete vi još jesti. Nećemo više, to je to. Onda mogu da ponesem polako, za početak. Ono je bilo ubistvo, znači ne znam šta misle ko će ono da jede. Domaćin, recimo. Dobro, on voli, vidiš da je polizao Pa dobro, to bi isto tanjer. kako ja volim nešto, pa sad ono kao spremim svima vam, ono kao borani. Svako od vas će izvući po jednu cedulicu. Samo da nije ljuta. Potrudite da ne izvučeš neku ljutu. Ne obećava. Šta je ovo? Pa ništa, izvucite za početak, otvorite ovo, ajmo, ko će da otvara to? Samo da ne iskoči neka zmija. Neće, polako, mislim, to čuvamo za... Ja, To čuvamo za desert, ono. Polićete ovo vodom, majke, vi ćete politi. Svako nek izvuče po jednu cedulicu, aj ti izvuci. Sad super. Čekaj, ovo jedno, jeste. To su sad svako od vas mora da mi to odglumi, pomeđu vremenu smislite kako šta, dok ja ovo raznesem sve. Mislim, replike iz raznoraznih, jel te, domaćih filmova. Tako da, Tamo da glumim celo. Sad ja imam dobro da glumite, samo prosto da recitujete ili kažete to. Šta imate, Na isti ili sličan način. Jel smemo da kažemo šta imamo? Pa, to na kraju. A na kraju? Čekam se Moje izmini smo anđeli, to je... Pa baš što je nam rekla. Aj nam reci ko. Nije ni bitno, ja sam gotov. Andrej, jesi uspeo da povratiš simpatije gostiju? Pa iskreno se radim da jesam, s obzirom da je ovo glavno ili ipak bilo malo manje ljuće. To jest malo, da, manje ljuće je bilo u svakom slučaju. Tako da verujem da je bilo znatno bolje nego predjelo. Milica baš i ne misli tako. A Milica mnogo bira, iskreno. Mislim, baš sam se trudio da bude totalno light varijanta, sad bi bilo povrće, da je bilo ovoga, da je bilo onoga, tako da, iskreno se nadam da je malo barem popravilo ukus, ali zato će sada desert da iznese stvarno pravo mesto, s obzirom da imam baš onako slatkast. Dragi naš oče, Umro si pred sam kraj svog života. Martonci potrči počeše kruh. kidete, objašnjavate. Svaka čast. Ajde, snajka. Opravio, svaka mu čast. Ostali samo dugmići. Jao. Otvorena vrata. Šta je to? Dugme. Meni poznato. Deda spalio dženku! A opet maraton. Kada bi to neki manje poznati. Replika iz filmova mi je bila super, baš je bilo gotivno. Da, smešno, svaka čast za ideju. Izvukla sam omiljeni ideju iz Možda je maratonaca. moglo još 2-3 rečenice, onako da malo više glumimo, šta? Ne pucam, samo da znate. Pa primećujem da ne. To je kombi. Šta si kamionđija? Ko? Moj Miško može da vozi 2 km unazad. Sad ćete vidite, Miško, bravo Ivana, znao sam da si pametan, toliko dobro. Pa možda je mogo nešto bolje da se misli, ali mislim da sve u svemu i nije bilo toliko loše. Mogu da smisli malo neku ozbiljnu animaciju, ali verujem da je bio, pošto je takav sav haotičan čovjek, verujem da se pomoći ovako oko hrane, da postigne sve, pa je možda ovo čak i smislio pola sata pre. Što je pozitivno veoma ako jeste. Andrej, šta misliš, hoće li im se dopasti desert? Pa iskreno se nadam, s obzirom da imam baš ono neutralnog i prijatnog ukusa. I iznad svega zdravo. To je jako važno. Samo mi objasni šta ti je to u stvari. Pa, onako. Neka mešavina sladoleda, voćkica i tako dalje. Da im ne bude sad prehladno. Neće, jede se polako. Desert Feniksov nektar. Smrznuto, voćno, slatko iznenađenje za goste. Vidjet ćemo šta će reći. Sad me zanima šta je ovo skroz na dnu. Da li je led, šta je? Hoću da izvučem to. Neki kek sigurno. Ovo je banana, to je. Jeste. Ovo je banana šejk. Nije ovo čisto. Ne, ovo je smrznuti ananas na dnu. Nije čist. Pa nije baš ananas. I ovo je onaj nektar. Banana šejk. Da, Feniks. Flamingo su, Da. Odakle ideja za to ime? Pa po boji, verovatno. Znači, ovo grožđe tako ide dobro stoji. Ja ne volim Što bre? grožđe. Ne, ide mnogo dobro, kažem. Stvarno ide mnogo. Vrh. Šta ne voliš sad ti opet? No, sad nešto ne voliš. Grožđe. Hoćeš da povraćaš? Ne, Hoćeš? Povraćat ćeš. Tu, slobodno. neću. A ja inače nisam ljubitelj grožđa, ali danas sam pojela. Sama sam sebe zadivila šta sam uspela da pojedem. Mica ne voli grožđe, ali čini mi se da ona baš dosta toga ne voli, tako da to grožđe je moglo da se skloni sa strane, nije moralo da se poje.
Ajde, ja ću punih usta, svi Mislim punih da su usta. mnoge pragove pomerile na gore. Punih usta, ajde, idemo na 3, 4, Škampi, ljuto i razvadni insekti. Ajde! Ostavljate Ajde, kašiku, punih usta. molim vas. Šta je sad? Punih usta. Duet želimo da čujemo. Ajde. Aleluja, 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 aleluja. Tvoje šiške me, tvoje šiške me, tvoje šiške me, tvoje šiške tako pale me, tvoje šiške me. Tako dalje, što mislite? Bravo! Pesma koju su otpevali Marijan i Milica je budući hit Srbije. Što ne bi radili neki duet kao ajde, ovo ono kažem super, ja imam ljude koji će nam urade muziku, ti možeš da otpevaš nešto aleluja, ja ću da udarim neki grčki ritam i to u trenutku smislimo i već je hit. Evo svi naši prijatelji ovdje u stanu pevaju. Ne znam, te trilera što se tiče ovog Marijanovog dueta ili šta god bilo, kombinacija nekog horskog, operskog aleluja i onog narodnog folk, ne ide to meni baš, ali u njegovom je fazonu. Nadam se da mi se koliko toliko svidjelo sve otprilike, ako je bilo ono malo ekstremno. Da. Išlo je od granice do granice ukusa i čula ukusa. Što je do nekako zapravo i bila poenta. Ko voli, kome se sviđa, njemu će biti njemu. Cijele kuhinje. Kome se ne sviđa, taj pokazao. Evo me, kriva sam. Mi sad idemo na roški. Kriva sam. Ajmo mi do neke pekare. Ne morate baš sad da pitu. Da ugrezite momka. Ja sam sve vidio prvi put u životu. Čekaj da skinemo naočare da ne čuje. Ne vidim, da. I Andrej, kako stoje stvari posle deserta? Kako stoje stvari, dezert je bio pun pogodak. Pošto je apsolutno oriban ceo, skoro svaka čaša je prazna, tako da bih rekao da je dezert bio na nivou. Meni je bilo pre zanimljivo i ti žustri ukusi i ti mravi i ti crvi, te buba švabe što je mleo i stavljao na onu rižu i ono što nisam mogao uopšte da ubodem, morao sam imalo 2-3 parčeta mesa pa sve ostalo kao ono se kao razvlači. Meni je bilo super zanimljivo. A plus sam ovako bio raspoložen. Kao u stvari su bili badem, jel? Ma ne znam, dosadno je ono stvarno da se jede. Andrej, vidim, raspoložen si, jel to znači da si zadovoljan kako je prošlo sve? Večera je prošla apsolutno onako kako se ne mislio. Vrlo pikantno, vrlo diskutabilno, vrlo energično, sa vrlo dosta emocija, vrlo podeljenih. Upravo sve ono što sam i zamislio. Andrej kao domaćin se pokazao odlično, ugostio nas je baš fino i učestvovao u razgovorima, znači nije bilo ćutanja, neprijatnih situacija, sve najbolje. Možda jednostavno želeo da napravi ono što on voli. Pa jedino mislim da je to i greška što nije razmišljao da će nama da se dopadne ili ne. S obzirom da mi dolazimo u A čekaj, ti kada dovodiš goste, razmišljaš, čekaj, ovaj voli ovo, on ne voli ono, ona i hoće ovo da pojede da popije. A ne možeš svetu da ugodiš. Andrej, kako bi sebe ocenio? Suma sumarom 10:0, naravno. Može li drugačije? Andrej je zadovoljan i nasmejan, uspeo da šokira svoje goste večeras. Nama ostaje da vidimo da li i ostali takmičari dele isti smisao za humor. Pogledajmo kako su ga ocenili. Što se večere tiče, odgovaralo mi glavno jelo i predjelo, zanimljivo je nešto novo što nisam pre probala, jedino što mi nije leglo to je dezert, očekivala sam nešto malo komplikovanije, iz tog razloga je moja ocena 9. Andrej je bio dobar domaćin, ali pošto mi se nije sve dopalo, bilo je previše ljuto, zbog toga mu dajem ocenu 7. Andrej je super lik, ali mi je večera bila bljak, tako da iz tog razloga dajem ocenu 7. Samo iz razloga što večeras ovo sve što sam probao i video je za mene bukvalno prvi put. Ja dajem Andreju ocenu 9. Dobro, znate kako kažu, o ukusima ne treba raspravljati. Svako ima svoje kriterijume i shodno njima daje ocene. Andrej je za svoju večeru osvojio 32 poena i time se na tabeli izjednačio sa Ivanom. Sutra ćemo vidjeti kakva nam iznenađenja priprema Milica. Još jedno takmičarsko veče je završeno. Gosti su otišli bogatiji za još jedno kulinarsko iskustvo, a ja se pitam šta li Andrej radi. Pa došlo vreme ja polako njega da šetam, ono cvilim već ono 10 sati ovde, mislim, kao će napolje i on da ide. Tako da idem ja polako onda, mislim. Pa ništa, ajde vidimo se, ćao.
gledat ćete. Paljčike bližeš. Pravi se da je mnogo snažna i jaka. Ovo ti je prezilo. To je bilo nešto bodljikavo, nešto ukusno. Banderažica. Ko ne voli palačinke? Ne, redom, tako pomalo, po mini.